Ljudska prava se zasnivaju na najosnovnijim ljudskim potrebama koje ima svako ljudsko biće. I deca imaju svoja prava. Ali deci treba skrenuti pažnju da to pravo ne znači apsolutnu slobodu činjenja, da prava imaju i drugi i da ostvarivanjem sopstvenih prava, želja i potreba ne smeju ugroziti druge. Tehnička škola u toku marta meseca raspisala je konkurs na temu tolerancije dečijih i ljudskih prava, inkluzije demokratije i borbe protiv nasilja i diskriminacije. Učenici su svoje stavove na ovu temu mogli da izraze kroz film, strip, esej, fotografiju, a najbolja tri rada su i nagrađena. Nas 9 je učestvovalo iz odeljenja, film se zove Prava dece. U filmu se radi o pravima dece kao i dužnostima koje idu uz ta prava. Inspiracija mi je bila borba protiv nasilja, ne samo nad ženama, nego i nad decom, nad dečacima, nad devojčicama i to sa kakvim se sve stresom svakodnevno susreću. I mi, dečaci, devojčice, muškarci, žene. I na mom radu koji sam radila, to jest na fotografiji, se vidi kako sve ružne reči koje nam upućuju svakodnevno bez razmišljanja koliko to može nas da povredi. I na fotografiji se također vidi kako su nam usta zalepljena, da kažemo, i ne možemo uopšte da pričamo o tome i retko je stvarno da se žrtve nasilja opredeljuju za pričanje prema vršnjacima i obično sve u sebe stavljaju i to još gore pogoršava njihovo stanje, situaciju. Inspiraciju sam dobila još sa rada parlamenta na kom dosta radimo o diskriminaciji, inkluziji, nasilju pogotovo i pravima dece. Na fotografiji se vidi devojka koja je u suštini pretučena i tu sam se skoncentrisala najviše na nasilje nad ženama, ali nasilje također nije samo fizičko kao što se vidi na slici, ali je i, postoji i psihičko koje može da bude dosta opasnije i mora se odreagovati podjednako kao i na fizičko nasilje. Ovaj konkurs je bio samo delić slagalice projekta Učimo i živimo demokratiju i ljudska prava u školama, koji finansira Užički centar za prava deteta i Američka ambasada u Srbiji. Pravo učešća na konkursu imali su učenici tehničke škole. Iako su i druge škole izrazile zainteresovanost da učestvuju na ovom konkursu, ovoga puta tehnička škola je žela da ovo bude neka njihova interna stvar i ovom prilikom dali su mogućnost učenicima svoje škole da se na različite načine oprobaju i iskažu svoj stav o ljudskim pravima. Pristiglo je poprilično radova i negde naša uloga žirija je bila poprilično teška, ali smo iskristalisali tri rada koja smo proglasili najboljima i rešili da ih nagradimo u svemu tome. Koje su to nagrade i koje ova deca nosi? Ova deca, mi smo imali budžet iz ovog projekta koji je opredeljen za nagrade deci. Mi smo računali na tri nagrade, međutim, pošto je, čuli ste i sami, jedan nagrađeni rad imao 9 čak učesnika i onda smo rešili da svako dete nagradimo i onda su se opredeljivali da li će to bude punjač, zvučnik, fleš ili nešto što je njima praktično i potrebno u ovom trenutku. Od velike je važnosti za sve učenike da se u školama govori o diskriminaciji, nasilju, poštovanju drugih i njihovih prava. Tehnička škola već je duži niz godina na različite načine veliku pažnju posvećuje radu sa učenicima upravo na ovu temu. Mi smo negde, čini mi se, već i na vašim medijima inače dali do znanja da stavljamo akcenat na ovu temu i da je to nešto što nam je od izuzetne važnosti. Učenici lepo reaguju na ovakve stvari i ono što treba naglasiti, ovaj projekat ne čini samo ovaj nagradni konkurs, nego različite aktivnosti koje su nastavnici sprovodili u redovnoj nastavi, aktivnosti učeničkog parlamenta. Danas smo imali i jednu koleginicu koja je držala ugledni čas na temu položaj dece kroz istoriju do savremenog doba, na temu dečijeg ropstva, eksploatacije, različite radionice, štampali smo flajere i majice za decu, za roditelje, sve negde da bismo što široj ciljnoj grupi dali do znanja i stavili akcenat na ovu temu. A nasilja je bilo i bit će ga. Ali je jako bitno da se na nasilje reaguje i da se preventivno deluje, jer svakako je lakše rešavati one vrste nasilja koji pripadaju nekom početnom nivou, nego se baviti nasiljem kada dođe do kompleksnijih situacija.